Team building, bit će su pred vama. Ko ne sme, ko tačno odgovori na pitanje, ko tačno odgovori, sipa u ovu centralnu čašu sadržaj svoje čašice. Molim vas, idemo. Mirko, krećemo od vas. Ko vam je bila bolja riba od uvek? Zlata ili goca? Možete li da ne odgovorite? A goca je moja drugarica, zlata. Dobro, zlata. Zlata! Ivana, sipaj jednu njegovu čašicu u ovu centralu. Ovo, jel? Da, jednu od te dve koji želiš, sipaj u to. Da. Ko ne bude smio da odgovori, pije šta se sve nakupi u ovoj čaši. I pa dobro, prvi krug je lagan, posle je teže. Goca za vas. Koja je najgora stvar koju ste uradili kako biste zaštitili svoje dete? Potukla sam se sa jednom ženom koja je Mirku udarila šamar i bila sam... Ja si njegov što se smijem. Da, baš sam bukvalno ženu povredila, 15 dana primala injekcije. Kako? Šta, 10 dana? Tukla sam se kao muškarac, oborila sam je na sred ulice, zato što je udarila mu šamar, on je bio mali. Izašla je ovako i ja kažem, ko je tuko moje dete? Dođem autom, a za mnom jašar, celo puno dvorište... prijatelja na zenu kod mene leto bilo, ja u kupaćem navučem samo neku haljinu, meni se diglo na haljina, kupaći se uvuko pozadi, ja u onom položaju iznad nje ovako do seba pozadi, to je bilo sa meni su kolena bila krvava, ja sam ženu toliko tukla, imala sam neki prsten i ja sa onim kao u glavu, ona mene uhvati za rep. I kad mu, u stvari, da me nije uhvatila za rep, ja se ne bi potukla sa njom. Nešto bi, a ona je mene uhvatila. I tako po onom pesku, po onome i krvava ona, krvava ja. To je nešto najgore što sam... Okej, a šta je radio Jašar u toj situaciji? Svi su vukli, vuku nju da je. Da je od mene, jer su oni pošli znajući šta će da ure. Da, kako to može se završiti. Znali su sud me dire, ali dete ne. Naravno, sačuvaj Bože. Dobro, svaka čast gotovo, tako se dete brani. Izbegla sam da popijem. Dobro, daj. Za sad, Tamara, da li si nekada bila kod neke vračare i ako jesi, zbog čega? Kako se nasmijala? Pa jesam. Ok, bila si da skine Bradavicu s ruke gledajući mesec. Ne, pa bila sam da pitam za pesmu, uglavnom, to mi dan danas zezaju kada trebam da snimam pesmu, pitaju me, na koliko je posto pesma, pošto sam ja često odlazila da pitam na koliko je posto pesma. Eto, to je, na primjer, jedan. Na posto? Kako na posto? Pa tako oni govore, na koliko posto. Na koliko je posto pesma? I šta kaže vračara, tipa na 70%? Za jednu pesmu je bilo 80%. Mislim, obestinilo se, jeste. Jeste, pogodila je stvar. Ništa, sipaj u ovo. Jel može neko da mi pomogne, pošto sam... Nemanja, ajde ti. Ivana, koja je najgora stvar koju si uradila nekom bivšem momku iz osvete? Ja stvarno nisam neko ko voli da se sveti. Ja samo jednostavno odem iz te veze i mislim da je to... Nešto što je najgore što može da mu se desi. Jesto, da. I slikaš obnažena na Instagramu i s drugim dečkom kako se grliš. Nikada. Ako ne zna da me poštoje, čao, doviđenja. Sipaj. Da sipam, a? Ja da sipam. Tako je, Mirko, normalno. Tako je. Sanja. Mislim da se niko neće osuditi da popije. Pa, skom, ne bude sve odgore, ajde teša pitanja, pazite. Sanja, šta bi sve pojela sutra kada bi znala da to ne bi uticalo na tvoje zdravlje i da ne možeš da se oboliš? Jo, Bože, sve na svijetu. Lagano, napravi 10 stvari. Prvi 10 stvari. Ja ne znam, sve ću da reklamiram neke restorane. Ne, ali hranu, šta bi? Tortilje sa piletinom, pice, pljeskavice, pomfrit, sladoled, sarme, pasulj... Dobro, to stoji, tortilja sa piletinom. Pljeskavice, dobro, suši, kineze, burgeri, palačinka... Pita, torta i ognjena si. I ova izdrava. Sve. Bravo, sipaj, izvoli po svom nahođenju sipaj. Ja mogu da nastavim. A ja nisam sipala, jel treba? Nemoj da pričaš, au. Kako, šta, šta to? Ne, naravno, to se samo traži hrana. A Nemanja siđe da uzme. Od prvih pola sata se ždere, bukvalno se ždere, sve je na stolu što može se smisliti, sa svih strana grada dolazi i tek onda se priča. Dobro, utiče na kreativu, vidiš da idu hitovi. Nemanja, ko je zgodniji, Sanja ili Ivana? Ja.
Iskreno ti preporučujem da kažeš šta bilo, šta bilo i da sipaš u ovo, mislim, jer piješ ovo druže. Ksenđa nije tu, Ksenđa najbolja riba, Ksenđa 100%. Ksenija, pa teško, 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 sve su one svaka to na svoj način. Baš stvarno svak, pa evo, ajde, pomozi mi, majke, kako sam? Svaka na svoj način izne se svoju kilažu. Ja ne mogu da učestvujem, molim. Kažem, svaka na svoj način izne se svoju kilažu, stvarno. Neka malo manje, neka prednjače. Dajmo ti sreću, drugi krug će da vas ubije. Ajde, ne mogu, žao mi je. E sad stvarno, ko bude popio, alalmu. Idemo sad, pasti sad, teže pitanje. Koliko ste najviše para zaradili na jednoj svirci? Puno. To verujem, to verujem. Čim kupite celom avionu parfeme, to verujem. Pa, Mirko, okej, puno. Čim može na celom letu da se kupe parfemi? Recimo... Da se sećate. 30, 40, 50 hiljade maraka tada, u to vreme. U Parizu, da. Svaka čast. A ubrate. Sipa, Ivana. Da sipam, a? Sipa je to, to, Mirko, svaka čast. 50 hiljada maraka u Parizu. A pazi, ja sam računao što u papiru, što u zlatu. Otprilike. Potpuno, potpuno u redu. Da, puno dukata i to Franz Josef, onaj veliki. Pa mislim da sam imao jedno 20 dukata ja, a Lepa Brena mislim da je imala negde oko 50. Majko mila. To je zlatna doba. U pravom smislu. Pa, zato je to išlo na parfeme ludnica, bravo, da. Se ovio, naravno. Kralj Šaban Šaulić isto na toj svadbi imao 50. A ko se ženio? Kraljevski par neki? E, to se ženio jedan naš prijatelj, ne bih sada mu spomenuo ime. Nije važno, ja rekao da nije kraljevska porodica nekako. Ok, idemo. Navedite ime Mirkove devojke koju ste najviše voljeli. Ne računa se ova trenutna. Zlata Petrović. Mirkove? Ne, ne, vašeg sina. A tvojeg sina? A Mirko? Pa i go. Jeste, ispira tako odgovor. A moj sin je... Nisam znao za tu varijantu. Mirko, Mirka, tvojeg sina. Ne računa se trenutno. Kako da navedem? Koja ti je bila najdraža? Do Bojane. Do Bojane. Do Bojane? Da, ne računa se ona. Koju sam... Koju ste najviše volili? Koja ti je bila najdraža? Koja mi je bila najdraža? Jo, ja ne mogu imena se setim, Bože, čekaj, stani, ja sam... Plava, niska. To su sve nevažne bile. Da, da, to spade u ni 200. Hoću da popijem ovo, setite se nekog imena. Milica. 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 E, hvala. Hvala, Goco. Svaka čast, ko će ovo popiti, ne bio mu ja u koži. Ajmo dalje. Tamara, sa koliko godina... Tamara će popiti. Evo ga. Sa koliko godina si izgubila nevinost? Joj, što tako? Roditelji gledaju, to je baš BZV. Neću popiti, reći ću. Okej, ništa. Reći ću sa 18. Da, da li je to tačno? Tačno je. Kako ćeš da znaš sada li sam to slagala ili nisam? Sa 18. Verovat ćemo je. Dobra, ajde. 18 i po, tako. 18 i po. Jao Bože. Ok, beautiful, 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 beautiful. Šta li je ovo biti? Ivana, navedi jednu cringe osobu sa domaće estrade. Ko ne zna što znači cringe, možeš da objasniš. Da, da, ono kad te blam nekog da gledaš. Ovo je baš... Stvarno, mogu da popijem? Da, da, da. Jo! Pa da, da. Da, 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 da. Da, možeš. Da, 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 želim da ovo popiješ. Kaži neko ko ne znam. Au, ne mogu. Sa naše scene? Sa naše. Ne, ako može iz Azerbejdžana, ko je tamo i koga ne gotivi. I Ksenija se ne računa. Niko niste to rekli. Ne, ne. Evo ja. Ne, ne, pravila niste rekli, znači Sanja se ne računa. Evo nek bude Sanja, pošto je pored mene, neće se ljutiti. Ja sam. Ali svi znamo da to nije tačno. A to je baš tačno. To je tačno. To je tačno. Tako da je tačno? To je tačno. Ajde samo guci. Ajde malo guci sam. Guci, guci. Guci, guci, guci malo. Tačno je. Niko ti nije tačno. Da ti Sanja cringe, ne bi bila sve u bendu. Nije tačno. Ja sam nije simpatično cringe. Ajde ti malo da. Ne, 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 to je istina. Pa kako? Nije istina, pa svi znamo. Istina je. Ne, pa kako? Istina je. Pitali ste, ja sam odgovorila. To nije fes. Ne, ne, morat ćeš da probaš. Joj, ajde samo cugni malo. Žive ognjene. Zvolite, molim, pa šta, mogla si lepo da kažeš. Miriši, cugni. Miriši. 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 Jao. Da ja da probam. Odlično. Da ja. Nemoguće. Iza će se sruši. Vidiš šta sve ima? Šta sve ima? Ste vi sigurni? Ne, ne, nije loša, stvarno. Ne, ne znam. Odvratno je, ali nije toliko odvratno. Nije, nije. Ja ne mogu da verujem. Probaj, aj probaj malo. Aj probaj malo. Probaj, veruj mi, probaj. Nije stvarno loša. Aj probajte svi.
Pa nemoj iz te čaše. Nije to kao... Kao kafa, probaj. Jes malo kao kisela kafa. Da. Može bude neki... Ajde, budi pravi domaćin. Kupu si kisela kafa. Budi pravi domaćin. Ima turšija, da. E? Turšija, biber. Probaj, stvarno dobro. Mislim, nije ništa otvore. Ba daj bre, a... Nije baš to. Ma daj, grot, ma grot. Ma kad ti kažem dobro. Šta je ostalo bilo za Sanje, dere? Ma daj, ovo je baš. Sanja, navedi pravi razlog raskida sa bivšim dečkom. Ja sam već popila. Istina. Jeste, tačno. Istina. Kako sam namirila. Bravo, bravo. E, ljudi... Ali pravi razlog je ono koji sam navela, svakako. Imamo za Nemanju. Ja, ti tačno, da, da, da. Nemanja, ko je po tvojom mišljenju naša muzički najnepismenija zvezda? Analfabeta, što se kaže. Najnepismenija. Tako je. Mislim da ćeš da probaš. Pa ti popi koliko hoćeš, brate. Koliko izdržiš? Veruj mi, nije strašno. Probaj. Nije stvarno toliko strašno. Stvarno nije strašno, kunem ti se. Nije strašno ako si troll. Nije loše. Okej je. Grozno, baš je grozno, brate. Ja sam baš imljak. Ja ne znam šta vi pijete na putovanjima. Vas dve, šta pijete inače kao ovo? Šta im daješ u studiju? Šta im daješ u studiju? Prelepo, inače, sto pije. To je tradicija kod nas. Jezivo. Ovo su pomije. Ma, to je grozota.